Na drugoj sednici Skupštine opštine Babušnice u ovoj godini odbornici lokalnog parlamenta usvojili su odluku o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Babušnice za 2017. godinu, čiji je nacrt na poslednjoj sednici prihvatilo opštinsko veće. Pozdravio sve građane opštine Babušnice. Na sednici je bio odluka budžeta koju nismo mogli da ubacimo u početku godine. Dodali smo neka sredstva turističkoj organizaciji da napokon rešimo bazen, da ima topla voda, uradimo projekat za brčklište i kompletnu tehničku dokumentaciju za mašinskog dela i rekonstrukciju mašinskog dela zbog tople vode koji su do sada građani nisu mogli da se tuširaju, deca nisu mogla da se kupaju u toplom vodu i konačno da paneli krenu da funkcionišu. Na predlog predsednika opštine Dragana Vidanovića, osma tačka dnevnog reda je skinuta, a dopunjen je dnevni red predlogom izbora za direktora Doma zdravlja dr. Jovan Ristić u Babušnici. U Domu zdravlja u Babušnici je sproveden konkurs za izbor direktora Doma zdravlja. Upravni odbor je doneo odluku, predložio je kandidata dr. Mileta Nikolića iz Ljubarađe i videli ste na sednici Skupštine sa 20 glasova, dr. Mile Nikolić je izabran za direktora Doma zdravlja. Ovom prilikom ja čestitam dr. Miletu Nikoliću na izboru za direktora i želim mu uspešan rad. Naravno, veoma bitna je zdravstvena zaštita u našoj opštini i ja se nadam da će sa izborom dr. Nikolića da zdravstvena zaštita u Babušnici dobije nove dimenzije. Skupština je razmatrala i predlog rešenja o davanju saglasnosti na izveštaj o realizaciji programa poslovanja i finansijski izveštaj javnog preduzeća Direkcije za građevinsko zemljište, puteve i komunalni razvoj opštine Babušnice za 2016. godinu i program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja u opštini Babušnice za 2017. godinu. Na dnevnom redu usvojen je i predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut turističke organizacije opštine Babušnica.